Wow, šta je u ovoj kutiji? Ne ježila sam se. Da, interesantno. Nadam se da je tamo teleći mozak. To bi bilo super. Peci, peci, pec, ja sam pobedila. Ja prvo otvaram. Wow, blago meni. Roze Huba Buba. Žvaka, to je dosadno. Nadam se da ja imam nešto bolje. Crna kugla? Čudno. Sad ću saznati o čemu se radi. I još jedna tajna kutija. Izgleda da je nešto zanimljivo unutra. Wow, živa buba švaba. Nije loše. Znate kako da me obradujete. Zdravo, malena. Ne brini, neću to jesti. Mislim da ćemo se sprijateljiti. Jedva čekam da probam Huba Bubu. Ima je toliko da će mi trajati celu godinu. Ali neću toliko dugo čekati. Odmah ću se pojesti. Kakva slatka i meka žvaka. Kakav dobar balon, pogledaj. Šta je nit radi? Nema toliko mesta ovdje. Imam odličnu ideju. Buba švabo, imam zadatak za tebe. Popni se gore i napravi nam vatromet od žvake. Šta se dogodilo? Manice, na mojoj glavi je živa buba švaba. Sklonite je. Crna torta? Kakve su to šale? Mračne i strašna. A zašto Wednesday ima roze? Stvarno, ne podnosim tu boju. Izgleda da je to neka greška. Pa dobro, toliko sam gladna da ću je ipak probati. Nadam se da me ukus neće razočarati. Wow, ovo je fantastično. Čokoladni brownie. Pitam se kakva je unutra. Oho, da li unutra ima nešto? Wow, ali šta je ovo? To liči na glazuru. Da, to je glazura od jagoda. Sad je sve jasno. Sipat ću je preko torte i postaće roze, kao što volim. Ovo mi se mnogo više sviđa. Torta će biti lepša i ukusnija. Jedva čekam da je probam. Wow, to je odlično. Oduševljena sam. Stvar, proveri da li u mojoj torti ima nešto. Vidim da si nešto našla. Oho, šta to radite? Jao, stvar. Da vidimo šta je našla. Ova tegla izgleda strašno privlačno. Ko je smislio da stavi želet crve unutra? Neki genije. Dugo nisam jela ove bombone. Mogu slobodno ukrasiti tortu sa njima. Što više, to će biti ukusnije. Stvar, šta si smislila? Hoćeš da skočiš u tortu? Jao, ovo nije bila dobra ideja. Skloni se, nemoj da mi smetaš. Jadno. Sa njom je sve u redu. Baš kao i sa tortom. Kakav grozan sladoled. Ove lobanje izaziva užas, zar ne, Wednesday? Blago tebi. A kod mene samo voćni led i još i roze. Fuj. Pa dobro, sad ću da probam. Wow, ovo je preukusno. Sladoled je tako sladak. Sviđa mi se. Bila si u pravu, Wednesday. Baš mi se posvećila. To je divno. Pa naravno da sam u pravu. Zar je moglo biti drugačije? Šta je to unutra? To je ljuta paprika. Moram je probati. Ukus je bolji nego što sam mislila. Moram stići do paprike. Obožavam jaka osjećanja. Wow, sladoled peče kao paklena vatra. Radi ovoga sam spremna da izdržim njegovu boju. Tako ukusno. O ne, samo ne sladoled. Wednesday, kako si mogla? To je bilo najbolje što sam probala u životu. Sad se sladoled utopio. Oho, to je sjajno. Ovaj napitak izgleda zlokobno, baš kao što volim. Ali hoće li ukus biti dobar? Ko će biti prvi? Mogu li ja? Obećavam, brzo ću pasti to. Blago meni. Ovo je jako ukusno. Super. A ovu bombonu mogu iskoristiti kao slamku i probati koktel Wednesday.
Beži odavde. Sama ću ga probati. Nije loše. Kako vam se sviđa moje treće oko? Baš je ukusno. Moram probati taj koktel. Da, veoma ukusno. Enid, opet ti. Upozorila sam te. Ovo ću oduzeti i uništiti. A šala sa očima će te naučiti pameti. Hej, Enid, pogledaj. Mamice, ko je ovo? Lem se u pomoć. Kakva si kukavica? To sam ja. Wow, kakva lepota. Crni karmin. Ne želim da mažem usne sa tim. Ali možda ima neko iznenađenje unutra. Sad ću da vidim. Ovaj karmin miriše sumnjivo slatko. Da, kao što sam i mislila, to je slatkiš. Wednesday? Hajde da te slikam. Pogledaj kakav cool roza fotoaparat sam dobila. Hajde, nasmej se. I još jednom. I još. Pa dobro, izgleda da fotografisanje nije za mene. Ali unutra ima slatkiša. Super. Eto, zasladila sam se malo. Jo, ko me je dodirnuo? To si ti stvar. I ti želiš da uzmeš fotoaparat? Naravno, uzmi. Treba ti pomoć? Možeš sam? Pa, dobro. Hajde, slikaj Wednesday mene. Hajde, drugarice, sir. Cool. Jao, ponašate se kao deca. Pogledajte koga morate nacrtati. Znam da je sladak, a vidim da želite da pobedite. Sad ću vam otežati zadatak. Eto vam. Sviđa mi se. Tako male rukice. Bu! Dakle, vreme da krenete. Hajde. Super. Još nikad nisam crtao tako. Treba pažljivo uzeti četkicu. Ovako. A sada malo crne boje za obris i brkove. Tako je. Nije loše. Još malo. Izvini, Andy. Ma daj, to je samo boja. Hej, ne guraj se. Hej, sad ću ti vratiti. Misliš da te neću istući svojim malim rukicama? Ne grešiš. Stvarno ste kao deca? Nikako ne mogu da uzmem četkicu. Šta da radim? Ideja. Za male ruke treba mala četkica. Tako je bolje. Konačno sam je uzeo zubima. Sad ću uzeti u ruke. Ne, dosadilo mi je to. Čekajte. Imam ideju. Crtat ću rukama, a ne četkicama. Sipam boju i treba je samo razmazati. Da, ja sam genije. Genije? Šta to crta? To je prava savremena umetnost. Deco, vreme isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Jess. Pa ne znam, to je slabo. A šta je kod tebe, Andy? Ništa nije jasno. I to je loše. Lucy, ostalo si samo ti. Kakva je to tačka? Čekajte. To je vrlo mali crtež. Odlično. Stvarno mi se sviđa. Pobedila si. Žao mi je, mače. Moramo da se oprostimo. Uzmi svoju nagradu. Jupi, pobedila sam. Kako si slatka. Neću nikome dati da se igra s tobom. Znači nećeš? Imam nešto za tvoju macu. Sad se ona igra sa nama. Gledaj kako joj se sviđa. Ilda? Joj, kako si slatka. Eto ti, Lucy. Sad je to moj ljubimac. Tako ti treba.
Dakle, šta to imam u džepu? Žvaka. Ukusna je. Gledajte kakav balon mogu naduvati. A ovo je cijeli aparat sa žvakama. Vreme je krenulo. Probajte da ga nacrtate. Wow, čitav aparat, jeste vidjeli? Biće moj. Idemo. Daću sve od sebe. Čime da vas iznenadim ovog puta? Ideja. Uzet ću svoju gumicu i povezat ću svi ovi markeri zajedno. Da, sad imam jedan veliki marker. O da, odlično mi ide. Žvake sam nacrtala, ostalo je da nacrtam aparat, zato će mi biti dovoljan jedan marker. O da, ja sam genije. Ne znam odakle da počnem. Oho, kakav dobar crtež ima Andy. Jako se trudi. Šta gledaš? Još nisi ništa nacrtala. Hajde, kreni. A znaš šta? Sad ću te opametiti. Imam parfem u torbici. On će mi pomoći. Kakav prijatan miris. Ali bit će neprijatno ako ga poprskam na nečiji crtež. Ups, slučajno sam uradila to. Šta radiš? Moj crtež, sve si pokvarila. O ne, samo ne to. Sad imam veliku rupu na papiru. Gotova si, onda nećeš niti imati dobar crtež. Eto ti. Pa dobro, znam šta da radim sa tim. Samo ću ovdje malo popraviti i to je to. A gledaj, sad je to dečko sa žvakom. Ha, izgleda super. Deco, završavajte. Pokažite mi šta ste nacrtali. Hej, stavite ruke na sto. Jess, ti si prva. To nije loše, ali nema nikakve veze s aparatom. Andy, kakav užas. Zar te nije sramota da mi pokazuješ to? A pogledajte moj crtež. Ovo je već mnogo dobro. Bar neko se trudio. Pobedila si, Lucy. Hej, sve je pošteno, nemojte se ljutiti. Aparat je tvoj, čestitam. Jao, kako mnogo žvaka. Ali nemam para. Šta da radim? Stvarno? Ja imam puno siće kod sebe. Daj meni taj aparat. Sad ću dobiti žvakice. Gledaj kako se to radi. Izvoli, jedi aparatu. Oho, nisam mislio da će dobiti toliko. Super. Sad ću naduvati balon. Pazite se, bit će velik. Jedeš moju žvaku? Eto ti. Šta si uradila? Sad je sva žvaka na meni. Kako da je skinem sad? To je baš smešno. Hej, gledajte kako mogu. Imam brkove od olovke. Jel super izgledam? Jao, ko je to? Liči na pravog superheroja. Može da leti, zamislite. Ćao svima, da li želite sebi takav ogrtač? Vidim da vam se jako dopao. Onda možete početi da ga crtate. Požurite, nemate mnogo vremena. Hajde, deco. Baš bih voljela da letim. To je moja davnja mašta. Obožavam slobodu i nebo. Ej, Jess, o čemu razmišljaš? Kreni da crtaš, hajde. Da. Ja crtam dvema rukama i olovkama. O ne. Obe su se slomili, šta da radim? Ok, ne smemo dostati. Imam još olovaka. Crtat ću njima. Da, odlično mi ide. Hej, nemojte se smijati. Ma nemaš ti pojma.
Samo da znate da niko neće nacrtati Supermana bolje od mene. Ja sam njegov glavni obožavalac. Isti su. Imam talenat, zar ne? Ideja. Uzet ću svoju sliku. Pažljivo ću iseći lice. Gledajte kako sam mali. A sad ću zalepiti svoje lice ovdje. O da, tako je mnogo bolje. Hej, devojke, da li ste znali da sam ja zapravo Superman? Hej, šta vam je? Ja ću prvo nacrtati znak Supermana. To je najvažnije. O ne, nema mnogo vremena. Moram se ubrzati. Noge, ruke. Pa da, dovoljno. A nisam loša, mislim da mogu pobediti. Deco, nemate više vremena. Pokažite šta ste nacrtali. Što već? Lucy, razočarala si me. To izgleda grozno. A šta Andy ima? O, baš lepo i veoma kreativno. Da vidimo šta je kod Jess. Crtež je dobar, ali boje su pogrešne. Ne znam šta da vam kažem. Šalim se, naravno da znam. Andy je pobedio. To, ogrtač je moj. Sad ću ga obući. Joj, kako je lep. Sad ću ga probati. Odlično, kao da je sašiven za mene. Ćao svima, odlazim. Wow! Kakva moć! Joj! Padam. O, da, drugi let će biti bolji. Ovo je nova runda. Hej, prestani! Deco, da li želite da vidite šta je ispod poklopca? Tamo je. Torta. Zamislite, cela torta. Siguran sam da je jako ukusna. Sad ću je probati. Njam, njam. Hej! Joj, boli me. Pa dobro, neću jesti. Vaše vreme je krenulo. Počnite da crtate. Obožavam torte. Ali, odakle da počnem? Tačno, prvo mi treba plava boja. To je nekako dosadno. O, znam, imam male pečate sa sirenama. To je baš ono što mi treba za moju torticu. Da, učinit ću ih većim. Tako mi se sviđaju. O, treba još i još. O, kako je cool. Šta ona izmišlja? Dobro, ne zanima me. Počet ću i ja da crtam. Ovaj put moram pobediti. Izgleda previše bledo. Dobro, što imam šljokice? Da, tako je mnogo lepše. Pogledajte. A šta Andy radi? Oho, kad je naučio tako lepo da crta? Moj crtež izgleda ružno u poređenju sa njegovim. Moram nešto smisliti. Znam. Sad ću oduvati sve šljokice na njega. Da, spremna sam. Odlično, sad će da kine. O ne, moj crtež. Što si tako bezobrazna? Misliš da je to smiješno? Dosta, završavajte. Nemate više vremena. Želim da vidim vaše crteže. Oho, Jess. Kako si jaj, super, sviđa mi se. Andy, a šta ti imaš? Ma daj, što se stidiš? Jesi to prosto boju na svoj crtež? To ne valja. Sram te bilo. Idemo dalje. Lucy, jesi li sa nama? Eto, gledajte. Pa, mislim da si malo preterala sa sirenama i hobotnicama. Moram razmisliti. Dakle, pobedila je Jess. Čestitam ti. Jupi, cela torta je moja. Da, čestitam. Sad ću ti je dati. Izvoli. Wow. Sad ću je probati.
Čak su i ukrasi jako ukusni. Blago meni. Oduševljena sam. Nisam još završio s tobom. Mislim da trebaš malo bolje probati tortu. Ups. Vidi kako je smiješna kad je besna. Sad će nešto biti. Šta sam ti uradila? Andy, ti si kriv za sve. Iznervirao si me. Sad ćemo te naučiti pameti. Eto ti, jesi zadovoljan, a? Jao, šta je to bilo? Sviđa mi se.